Ja sam Laura Jovanović, recitovat ću Zeka i Šuća od Tatjane Đulinac. Pokraj bašte sakrio se zečić kratkog repa. Pažnju mu je privukla sveža šargarepa. Pašljivo mu srce brani da je ukus proba, al mu oči poručuju da je dobra roba. Problem Zeka imao je, velik kao kuća. Šargarepe čuvao je verni stari Šuća. Plašljivo je Zecu srce, ali mudra glava. Doseti se da i Šuća mora da odspava. Strpljenja je Zeka imao, no ipak se čuje. U tišini da je prazan, stomak poručuje. Krenu zato šapicama do večere svoje. Šargarepe sočne, zdrave, sve u redu stoje. Al stigao jadan nije, da se slasti preda. Krajem oka spazio je, da ga Šuća gleda. Jao, jao, slatki brate, te nevolje teške. U planu je došlo do velike greške. Šuća gleda, al ne reži, samo spreman stoji. Dugouhi ni da mrdne koliko se boji. Imao je Šuća stari osobinu vrednu. Dobro srce pa dozvoli šargarepu jednu. Zeka samo poljem jurnu, glavu ne okreće. Ova lepa bašta više videti ga neće.